zašto ne bih bila? Program koji mi omogućava da usredsredim svu svoju pažnju na naprednu matematiku i projekte iz nauke, pa to je moj san! Ali tamo nema učionica sa drugim đacima. Sve ćeš morati da radiš sama. Zato se i zove nezavisni istraživački projekat. Samo ne želim da bilo šta propustiš, to je sve. Nije loše biti sa drugim ljudima. Ponekad tako naučiš najviše o sebi. Valjda. Vidimo se u kancelariji direktorke za nekoliko minuta. Zašto je ona tako zabrinuta? Everton je tačno ono što mi treba. Nemam više šta da naučim u Crystal Prepu.